ćemo već dugi niz godina. Zato bih zamolila Ivanu Hatezić, njihovog account menadžera, da nam se pridruži. Nećemo da prestajemo i to je to, hvala vam još jednom, Bora ćemo biti u Mišom Olimpijima nagrada Mekenog, u ime Mekenog mene, a mi se vidimo u pioniru i humskoj. Tako je.